Hai, bă, hai. Da, fii cu jur. E o sală, lista. Aldo preko. Evo. Da ti će raditi, snimat će s kamerom i ono zašla slika. Ako bude ove da ne bude. Ali će domiti sutra da nas. Da, ovako ako bude nećemo ići na defile. Ne može će pukle dole, tako ne može.